9:05, dragi slušalci, dragi posetioci portala. Evo prilike da u narednim minutima uradimo ono što smo čekali, da na najlepši mogući način predstavimo jednu skromnu, finu devojku koju ja znam od malena, kad je sa tatom dolazila na treninge i igrala odlično fudbal. Saška Sokolov, ćerka legendarnog pirotskog fudbalera Saše Sokolova. Kako je rasla Saška, tako je ljubav prema sportu u njoj bila sve snažnija i bez obzira na te životni problem koji ima i hendikep s rukom, Saška je sve to nadvisila, što se posebno poštovalo godinama, i uz velike napore njenih roditelja da pokušaju da poprave to njeno zdravstveno stanje, Saška se nije obazirala na sve to i postala najpre odlična rukometašica ili najbolja pirotska rukometašica, završila školu uspešno i eto, pre neki dan nas obradovala još nečim. Saška, dobro jutro i čestitam ti. Hvala još jednom. Bravo. Kada sam one večeri, sasvim slučajno, sreo tvoju majku i kada mi je rekla za ovaj tvoj uspeh, ja sam bio presrećan i iste večeri smo uspostavili kontakt i iste večeri oko 11:30 je na našem portalu izašla vest da je Saška Sokolov prvak Evrope. Svaka čast. Hvala. Sad, mi smo juče malo u autobusu razgovarali i ti si mi otvorila tu priču na koji način si stigla. Ti si afirmisana rukometašica i to stoji i tu te znaju i tu se golmani plaše, ekipe plaše i tako dalje. Imaš svoje mesto. Ja sam pre nekoliko godina prosleđivao informacije da u Pirotu postoji devojčica koja može i na ovakav način da pokaže svoje vrednosti, i ti si to pre neki dan u Varaždinu i pokazala. Kako je rukometašica Saška postala reprezentativka atletičarka? Pa to se desilo čisto iznenada. Dobila sam poziv od selektora, otišla sam, upoznala se. Selektor je dao nedelju dana da razmislim da li hoću da uđem u te vode. Ja sam razmislila, otišla na prvi trening, bacila koplje da vidim kako to izgleda, pošto prvi put u životu sam tada uhvatila koplje. Video je da ima tu mnogo toga se radi, ali da imam predispozicije da uspem. I počela sam lagano da treniram, evo već skoro 2,5 meseca. Ti si godinama u treningu. Ti godinama radiš na fizičkoj spremnosti. Ti si izuzetno brza, snažna. Da ne nabrajam sad sve te tvoje sportske kvalitete, intelektualne kvalitete, super si đak, tako da ništa slučajno ne uspeva. I ja bih rekao, bilo koji sport da te selektor neke druge discipline, trener u okviru ovih paraolimpijskog komiteta ili kako se to sve zove, kad bi te pozvali u rukometu, tamo bi bila najbolja. Kad bi te pozvali da igraš mali fudbal, tamo bi bila najbolja. Kad bi te pozvali trčiš 100 metara, i tamo bi bila najbolja. Zvali su te za koplje, tamo si bila najbolja. Kuglu si bacila najbolje. Zašto ovo kažem? Zbog čega si baš odlučila da te bacačke discipline? Jer to kontakt sa trenerom, mi ćemo ga za koji trenutak zvati, pa ćemo čuti i njega. Da, pa on je video moju građu, moje predispozicije, i uvidio je da je, pošto je i stručnjak sam, da mogu najviše da uspem u koplju i kugli. Ja sam poštovala to, složila sam se sa njim, vidjela sam da mi je to negde poprilično slično sa rukometom, ima neke pokrete, tako da to mi je to. Da, ono kad levicom daš gol gore, da je to slično kad baciš koplje. Da. Dobro, da li je bilo potrebno uraditi neke testove, neke kvalifikacije, neka predtakmičenja da bi se našlo u reprezentaciji? Mada onaj ko te zna, on bi to odmah stavio u ekipu. Da, pa bilo je prvo takmičenje u Varaždinu 4. jula, tu sam bila na kvalifikacijama, prvo sam tu bacila 26 i nešto metara, kuglu sam bacila 8.08. Samo te pitam, na treninzima dok si trenirala, koliko je išlo koplje i kugla? Pa koplje, kako je vreme odmicalo, išlo je sve više i više. Prvi trening, ja mislim, ako se ne varam, da je bilo negde oko 15 metara, i kako sam sve više i više trenirala, učila korak po korak, tehniku, onda je sve išlo kako treba. A ova kugla? A kugla, što se tiče, to je... Koja je težina kugle? 4 kg. Da, nije malo. Učila sam i to, pošto je to povezano sa kopljem, tako da, kako napreduje koplje, tako napreduje i kugla. Jesi baš
onu tehniku okreta kugle, bacanja kugle naučila? Pa trenutno radim iz ukrštenih koraka, ali polako ubacujem i to sve pošto sam tek na početku, onda idem korak po korak da dovedem to, ako je moguće, do savršenstva. Dobro, i te kvalifikacije su bile? Jesu. Tu si napravila rezultat i selektor je rekao, upisao Saška Sokolov, ide na prvenstvo Evrope. On je odlučio, sastavio to, posle smo išli na klasifikacijama da odrede moju grupu, to jest kategoriju, odredili su i to je to. Ovo je bilo evropsko prvenstvo za juniora. Evo ja dobijam sada znak, molim te da stavi slušalice, nama će biti drago da dobijemo još jednu dimenziju, ili ja bih rekao najznačajniju dimenziju u celoj priči, čoveka koji je pod navodnicama krivac što su Srbija i Pirot dobili šampiona, Vlastimir Golubović, selektor atletske ekipe. Gospodine Goluboviću, dobro jutro. Dobro jutro. Hvala vam što se mi Piroćanci radujemo. Hvala vam mnogo, jer evo upravo sa Saškom pričam i čuli smo kompletnu njenu priču kako je Saška odlična rukometašica postala odlična atletičarka. Pa, to su dva sporta koja se dopunjuju, tako da nije prvi put da ja iz rukometa angažujem devojku. Ja sam i ranije imao devojku koja je u redovnom atletskom programu bila druga na Kupu Evrope i već su šampion Balkana i mnogo puta prvog države, tako da rukomet i koplje se odlično poklapaju. E sad ovako, mi Piroćanci Sašku znamo odlično. Ja znam od malena, ona igrala prvo odlično fudbal, pa su je ukrali, odveli na rukomet i tamo je stasala, postala najbolja rukometašica, najbolji strelac, super đak i tako dalje. Tako da Saška po svojim psihofizičkim sposobnostima, ja bih rekao, može u svaki sport. Vi ste je uzeli za atletiku, čujem da je mogla i 100 metara da trči. Kako vi kao čovjek iz sporta na to gledate, odnosno da li bi Saška mogla da se bori za Srbiju u još nekoj disciplini? Sad smo mi Piroćanci drčni, hoćemo još neku medalju. Mi smo uspešni kao što vidite. Pa da, vrhunski sport traži usku specijalizaciju i do određenog nivoa je moguće u nekoliko disciplina nastupati i takmičiti se. Međutim, kad dođu oni vrhunski svjetski rezultati, eto ide uska specijalizacija, tako da ostaje to meni kao selektoru i treneru koji radi sa Saškom da u narednom periodu vidimo gde će i šta će, ali osnovna disciplina za sad je bacanje koplja. Dobro, samo da vas pitam, ovo bi bilo više informacije i neko šire saznanje za nas. Paraolimpijski komitet ima ekipe u različitim sportovima, postoje i olimpijade. Da li ima nekih ekipnih sportova? Mi sad navijamo da Saška recimo igra u reprezentaciji Srbije, da li rukomet, košarku ili nešto, ne znam šta drugo. Nemojte se ljutiti, nećemo i ukrasti iz atletike. Ali eto, to je moje pitanje u tom smislu. Pa je ovako, Paraolimpijski komitet Srbije, jedan od organizatora i prvi predsjednik Paraolimpijskog komiteta, pa sam kasnije se okrenuo struci, što mi jeste moje opredeljenje životno. U okviru Paraolimpijskog komiteta mi imamo i ekipne sportove, 11 sportova kod nas živi u Srbiji, međutim od ekipnih sportova trenutno kod nas žive sedeća odbojka, to je sam naziv govori, to je sport za osobe sa amputacijama donjih ekstremiteta i košarka u kolicima. U atletskom, odnosno u programu paraolimpijskih igara ne postoji rukomet kada su, govorim o paraolimpijskim sportovima. U okviru nekih drugih vrsta invaliditeta i stepena invaliditeta postoji rukomet, recimo rukomet za gluve, međutim oni imaju posebnu strukturu i oni nisu u okviru. Dobro, jasno mi je, da vas ne opterećujem, razumeli smo, dakle Saška može u atletiku, eventualno koji sport još druge bi mogla ovako pojedinačni?
Pa ja ne bi... Vi ste za specijalnost, u redu je, sve sam vas razumeo, vi ste stručnjak i sad ako bude šarala mnogo, onda neće to biti dobro. Ajmo sad... Postoji stoni tenis, postoji i streljaštvo i plivanje, ima tu dosta sportova, ali ja lično nju vidim za par godina u samom svjetskom vrhu, ako ne i na samom vrhu u atletici, tako da ne bi, ako se ja budem pitao, ona nikuda neće dalje. Odlično, nećemo vas opterećivati, uznemiravati. Saška, ostaješ u atletici, ona bi mogla da igra i stoni tenis. Pa mogla bi sve, ali znate, vrhunski sport, osoba sa invaliditetom, rezultati... Sve razumem, da. Nevjerovatni, da ne možete, evo, mi smo imali primjer Oskara Pistoriusa koji je bio polufinalista olimpijskih igara na 400 metara, iako je obostrana amputacija donjih ekstremiteta, potkolena amputacija, odnosno rođenje, tako. Imate vi vrhunskih strelaca koji su i na olimpijskim igrama nastupali, ali su fokusirani samo na jedan sport, jednu disciplinu, tako da to su nevjerovatni rezultati i ovo je samo... Ja to imam običaj Saški da kažem, da bi je pokazao gde je trenutno. Ona je samo zakucala na vrata vrhunskog sporta i od tuda čula da. Da li će ih otvoriti i ući dalje, to zavisi od mnogo činioca, pre svega od lokalne samouprave, od lokalne sredine, koliko će on imati podršku pod Paraolimpijskog komiteta, pod Ministarstvo sporta. Ali što se Paralimpijskog komiteta tiče, ono ima apsolutnu podršku. E sad, vidjet ćemo kako će dalje, ali u principu ja za par godine nju vidim kao svjetsku rekorderku u bacanju kopija. Jel vam neće smetati ako Saška nastavi rukomet ili će morati da stane? Neće prekidati sa rukometom, ona će ovdje imati izvanrednu fizičku pripremu kroz trenažni proces za koplje. Tako da će ona i u rukometu biti još spremnija, možda i najspremnija igračica. Tako da, to su, nama su takmičenja od maja pa tamo negdje do septembra. S obzirom da se ja dosta radi u rukometu i kondiciono, znam da su takmičarski period za rukomet je jesen i zima i proleće. Da. Tako da, to su dva sporta koja će se dopunjavati, samo da se molimo Bogu, što kažu, da se ne povredi na rukometu, s obzirom da je rukomet dosta traumatizovan sport, ali svakako bit će najspremnija rukometašica u ekipi. Da, dobro, dakle, nećemo više o tome da li može da svaštarimo. Saška će biti kopljašica, a ovo kugla je pod B. Da, kugla je eventualno još neka disciplina ranije u okviru olimpijskog programa, paraolimpijskog programa bio i petoboj, da sam ja imao i petobojce ranije, i to vrhunske svjetske petobojce, čak i svjetske rekordere, ali sad su nešto reducirali program, pa u slučaju da vrate ponovo petoboj, onda je to i u petoboju. Evo, Saška se smeška ovako kao dobar đak, ćuti i sluša vas mirno. Dakle, eto i petobi može bude interesantan. Ajmo sad ovaj put do medalje. Nažalost, ono je trebalo da uzme i drugu medalju, ali bila samo Bugarka, a ovdje je bila ubedljiva i osvojila zlatnu medalju. Ocena takmičenja? Pa, vidite, malo je problematično kod nas u sportu osoba sa invaliditetom, često nema dovoljno kvalitetnih sportista u jednoj disciplini, pa se onda rade spajanje različitih kategorija i postoji neki razni sistem koji nekad se primenjuje, nekad ne, u zavisnosti od kvaliteta takmičenja, tako da je moguće da se spoje više vrsta invaliditeta i stepena invaliditeta. I ovo je jedno takmičenje koje je polazno takmičenje za regrutovanje mladih za vrhunski sport. U paraolimpijskom ciklusu i paraolimpijskom programu kasnije ima i to mnogo jaka konkurencija. Vi ćete imati prilike da pratite sasvim razvoj i sve ostalo, pa ćete onda verovatno ulaziti i na sajt Međunarodnog paraolimpijskog komiteta, tamo postoji rang lista, pa ćete moći da patite i da vidite koja je to konkurencija trenutno. Koliko ja znam, nisam posljednjih 10 dana ulazio na sajt, nisam imao vremena, bio sam na takmičenju, tako, ali tamo već ima
15-20 njenih direktnih konkurentinja. E to, koliko bacaju ove, Saška juniorka, pretpostavljam da će polako ući u seniorsku konkurenciju, koliko bacaju najbolje kopljašice? Pa evo, trenutno na rang listi najboljih svjetskih kopljašica u F46, znači Saškine kategorije, je 38 metara. A neki rezultat koji u seniorskoj konkurenciji na evropskom prvenstvu konkuriše za bronzanu medalju je već negde oko 32-33 metra. 34 zavisno od raspoloženja i trenutno inspiracije takmičara, ali nemojmo žuriti ka seniorskom vrhu. Mora da prođe, kao pošto u Pirotu ima dosta vinograda i vinogradara, oni dobro znaju da vino mora da odleze i koju godinu i da sazri, pa onda tako i u sportu. Sve ide brzo do određenog rezultata, napredak je evidentan, ali kad se dođe do vrha, onda posle se pomera po centimetar dva. Upravo tako. Mislim da dogodine ona na evropskom prvenstvu koje će biti u Grosvetu u Italiji u drugoj nedelji juna meseca, već ima šanse da uđe u finale, odnosno u prvih šest, a kad se konkuriše za prvih šest, onda se vidi koje su šanse i da se konkuriše za medalju. Tako da ja ne vidim da, mislim, ne žurim, ne volim da obećavam medalje, niti bilo što, ja nikad nisam medalje obećavao, samo rezultate, a rezultati su ti koji donose medalje. Selektore, samo još jedno konkretno pitanje. Saška juniorka, koliko baca naša najbolja seniorka u ovoj disciplini? U mnogo, 65 metara. Ali mislite za osobe sa invaliditetom? Ne, osobe, govorimo o osobama sa invaliditetom. Pa kod nas je sport osoba sa invaliditetom i još uvijek na niskim... Da li može Saška ovim rezultatom da... Ne, kod nas u toj kategoriji nikad nismo imali kopljašice. Konkretno u toj kategoriji, dobro. Tako da sve ovo što baci to je odmah i nacionalni rekord. Da. Ali evo vidite, ona je kad je počela da baca, došla sa bacila prvi put 17 metara, sad je došla do 27. Ja do godine računam da ona bude preko 30, da stabilizuje preko 30 negde, ajde, ne volim da licitiram, ali ja već u glavi imam projekciju ne samo njenih rezultata nego i svih ostalih. I ono što Piroćanci treba da znaju, kao atletski selektor, ja imam jednu od najjačih bacačkih grupa na svetu. Tu ima u konkurenciji osoba sa invaliditetom, tu ima i svjetskih rekordera i svjetskih prvaka i paraolimpijskih pobednika i mnogo medalja je iza nas, tako da bogato je iskustvo i Saška ima jedno okruženje izuzetno pozitivno, i ako se ugleda na svoje drugove iz reprezentacije i bude želela da ih prevaziđe, mora će dosta znoja da proli. Hoće, ona je uporna, voli da radi. Samo mi reste sad šta sledi. Italija, kad je, a kad su svetska takmičenja, recimo olimpijske igre, svetsko prvenstvo i tako da? Ovo su paraolimpijske igre u Riju, pošto mi ne nastupamo 15 dana posle olimpijade, paraolimpijske igre su posle olimpijskih, tako da postoji i šansa da ona do godine učestvuje. Saška se već pakuje za Rio, da znate, ona je već počela da pakuje. Vidite, mnogo puta sam se ja pakovao pa nisam otišao, a mnogo puta se nisam pakovao pa su me pozvali pa se na brzinu pakovao. Saška je Piroćanka uporna i evo da je čujete, da vas pozdravi. Hajde. Evo, selektor, ja da vas pozdravim i hvala na ovim lepim rečima. Da, molim, samo nemoj da mnogo sad Piroćanci vrši pritisak na tebe po svaku cenu da se dođe do rezultata. Ne. Pritisak koji ćeš imati od mene. Ne, korak po korak, sigurno što uradi Saška, mi aplaudiramo, polako, ne žurimo nikud. Šta vi predložete ovih dana ovde dok je u Pirotu, da se malo kupa, da uči, da se odmara, da... trenira malo? Neće se on odmarati, ona će imati svoj zadatak, šta će tu da radi, kod mene apsolutno ne postoji odmor, može da dobije dan, dva, inače apsolutno ne postoji. Atletičari treniraju
Ja sam jednom prilikom rekao, kad smo pitali koliko puta trenirate u godini, ja sam rekao 366 dana. Kaže, kako 366? Pa fali nam taj jedan, ali mi ga nekako izmislimo. Da nema pauza, kod nas nema pauza i nema ništa, ali ako se hoće svjetski vrh, mora se. Selektore, samo jednu informaciju o vašem rejtingu, da kažem upravo, gospodin koji je došao sa Saškom je napisao, vi ste do sada osvojili 85 medalja sa svojim sportistima 86, na velikim takmičenjima. 86, jer Saškin 86. Ne, ovu medalju ja ne računam, ja računam samo u okviru u seniorskoj konkurenciji na evropskim svjetskim prvenstvima i paralimpijskim igrama. Dobro, ja ne znam... Od toga ima 5 zlatnih paraolimpijskih, 3 srebrne i 1 bronza, samo na paraolimpijskim igrama, i 23 svjetska rekorda. Ja ne znam da li u Pirotu postoji neko koplje, ako nema, pošaljite nam autobus neko koplje da može Saško ovih dana da trenira malo. Selektore, mnogo... Da? Ona ne može bacati bez prisustva trenera i mog prisustva. Jel tako? Dobro, ona može da fingira samo. Dobro, mnogo, mnogo vam hvala za uključenje. Želili smo damo tu dimenziju, jer kada Saški i ja pričamo, neko će verovati, neko neće, mada Saški ljudi veruju, a ovako smo dobili jednu dimenziju koja je jako značajna u celoj priči, tako da mi smo ponosni, nama je drago i naravno pratit ćemo sve ovo i čekat ćemo da nam se Saška javi iz Rija, to je naša intimna želja. I vi naravno. A ja ću da vam kažem, Piroćanci će se tek ponositi Saškom. Ona vam može pričati šta sam ja rekao, i bio je prisutan i Doban, kad smo mi razgovarali prvi put, zahvaljujući njemu i njegovoj upornosti, Saška je došla u reprezentaciju, tako da i njegove su zasluge velike. Ja sam jedva došao do Saške godine, danas sam je tražio, da nisam preko Bobana došao do njene, ona ni bila sad u ovom sportu, ali ja lično sam siguran da će se Pirot ponositi što je Saška iz Pirota, a pogotovo kad budu čuli da je osvojila neku veliku medalju. Slao sam još pre 2-3 godine neke mailove, ali sam išao više na ekipne sportove, misleći da tu može nešto, zato mi nisu odgovarali, jer sam znao da će Saška jednog dana biti tu gde je sad, odnosno da će biti tu gde treba da bude. Tako je, to tu mislim Rio. Mnogo vam hvala za uključenje u program. Očekujemo vas da svratite do Pirota, da ovde obeležimo sve to. Predsednik opštine nije ovde narednih nekoliko dana koliko sam pitao, ali kada se bude vratio, zvaćemo vas na prijem ovde, jer Saška to zaslužuje. Morate me pozvati nekoliko dana ranije da ja svoje obaveze isplaniram. Ja ću rado doći i uvažiti pre svega. Mi nemamo balkon. Nemamo balkon, ali ćemo sad praviti balkon za Sašku. Imamo mi nekoliko šampiona koji učestvuju na evropskim svetskim takmičenjima, tako da ta porodica tih mladih uspješnih sportista se širi. Hvala vam mnogo i čuvajte Piroćanci, imat ćete šampione, da znate. Živeli. Tako je Bog rekao. Dobro, doviđenja, prijetno. Saška, šta kažeš na sve ovo što je čovjek rekao? Možda skine slušalice, znam da ti to smeta, tako, ali medalja da se vidi. Evo, koleginica Biljana Stanković upravo snima da vidim ovu medalju, 2015. Varaždin, svaka čast. Ova druga, nju pamtimo, mislimo, jer da je bila treća takmičarka, bila bi deoba, je li tako? Tako je. Dobro, koplje ili kugla? Koplje. Koplje. A kugla pod B? Da. A petoboj? Kako selektor odluči, tako. Ja se slažem sa njim, on je glavni, ja sam tu da radim, da treniram. Dobro, ti dao neki plan sad ovih dana da malo radiš, da trčkariš? Da, treba da dobijem šta treba da radim, vjerojatno ću imati neka trčanja, ali sve to ostaje da saznam kasnije. Dobro, pretpostavljam da će ti koristiti ovo kad budu krenuli pripreme rukometašice. Da, sigurno hoće, celo leto ja nemam pauze, tako da svaki dan sam trenirala. Dobro, defektološki fakultet, to se student obično ne pita za ocene, neću, ali samo ovako generalno kaže, stigla si da i tu radiš, obzirom da si poslednja 2 meseca imala dosta obaveza. Da, pa stižem, evo, kao što već znate, ja sam juče direktno sa ispita ušla u autobus i došla kući, tako da čekam rezultate, ide ispit po ispit, nadamo se da će tu biti kako treba, tako da. Položit ćeš ti sve ispite samo. Nadamo se. Mnogo životnih ispita si položila, položit ćeš i ovaj. Dobro, Saška,
Više sam razgovarao s selektorom, malo sa tobom, ali ima vremena. Ono što je jako bitno, to je da je Rio pred tobom. Rio je tvoj san sad. Da, kao i san svakog sportiste, meni je da odem na tu paralimpijsku olimpijadu, tako da, ako Bog da, možda i dođem do tamo. Evo, samo da znaš, u Dimitrovgradu postoji sportiskinja koja se zove Ružica Aleksov. Ona je u streljaštvu bila paraolimpijski prvak i jedne godine sportista okruga. Tako da ja se nadam da će ti nadmašiti. Nadam se. Mada je moja neka želja da ti ima još u nekim disciplinama, jer sam ubeđen da može. To vidjet ćemo o tom potom. O tom potom. Inače, imala si problem malo s nogom, sada je sve okej. Okay. Da, pa polako prolazi, ali dobro. To mi je dalo još više želje da radim. Saška, ovih dana uživaj. Raduj se, Piroćanci te poštuju. Koleginica Biljana Stanković rekla da je na Facebooku bilo preko 4, koliko bilo? Preko 4000 poseta. Popularna si, majstor, evo ti ruka. Hvala. Svaka čast. Evo, dragi slušalci, dragi posetioci portala, bila je ovo šampionka Evrope, naša Piroćanka Saška Sokolov, imamo Uroša Mjalkovića, imamo Tihu Todorović, imamo Uroša Jovića, imamo Lazara Radenkovića. Toj porodici šampiona pridružila se i Saška Sokolov. Bravo, majstore. Hvala još jednom.